traje otprilike oko sat vremena. Sve mi je jasno. Sat vremena i teđi se od 10, 150, 60 km. Ne zavisi od brzine vetra. Da, pa mi danas radimo samo vezan led. U pitanju je promocija, zapravo ovo je prvi sat ovom balonu. Ovo je sasvim nov balon. To je to. Koliko je sigurno da se... Pa balon je potpuno bezbedan. Mislim, dešavaju se neke nesreće, ali to su jako retke. To je više kad zakaže oprema neka, ali to se jako retko dešava. Thank you.